Ustav i zakon kaže da je mandat 4 godine i da mi moramo u tih 4 godine da zajedno radimo na onome što smo obećali građanima Pirota. Eto, pre izvesnog vremena promovisali smo 20 ciljeva koji su veoma važni za Pirot i da li vi mislite da mi trebamo da se jednostavno iz dana u dan sporimo na Skupštini, a da zanemarimo ono zbog čega smo zapravo tu, i mi i oni. Vlast treba da radi pod budnim okom medija i budnim okom opozicije, ali sa druge strane, opozicija traži način da bude medijski propraćena, ali čini mi se da oni to rade na jedan način koji nije primeren jednoj modernoj politici u koju želimo da sprovodimo u našem gradu. Predali su 19 potpisa, na Skupštini je došlo njih 13, što je indikativno govori o tome da nisu svi u tom trenutku potpisali. Ili je neko falsifikovao potpise ili se mi igramo ovde blanko potpisima. Treba da se vidi da li su svi bili u zemlji u vreme odmora kada su potpisali taj zahtjev. To je mnogo interesantna stvar. Mi nikada nismo bili stava da pišemo, ne znam, lažne krivične prijave ili krivične prijave da gubimo vreme oko toga. Ali za neke ljude, mi smo mali grad, znamo da nisu bili u zemlji, a potpisi postoje na taj dan. Njima dozvoljava statut da sa 19 odbornika zakažu. A to da li će ostali odbornici da se odazovu ili ne, to je stav vremena i stav odluke, da li oni žele. Jednostavno, većina skupštinska misli da mi gubimo vreme, dragoceno vreme koje imamo u mandatu kako bi se raspravljali o nekim stvarima za koje oni jednostavno nemaju podršku. Oni žele da raspravljaju i da glasaju o smeni predsednice Skupštine koja ima apsolutnu većinu i iza čijeg rada stoje svi odbornici na strani vlasti.